U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, danas 4. oktobra po starom julijanskom kalendaru ili po novom 17. oktobra Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja sveštenog mučenika Jeroteja, episkopa Atinskoga, svetoga kneza srpskoga Stefana, prepodobnu Jelisavetu, kneginju Jelenu Štiljanović. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede, kako se osloboditi rđave navike. Da bi se izbavio rđave navike, čovek najpre mora da shvati kakvu mu tačnu duhovnu štetu ta navika i nanosi. Pošto to shvati, treba da donese čvrstu odluku, ali čvrstu, kao što rekoh, i da započne duhovnu borbu, čiji je cilj da se izbavi od svoje rđave navike. Ali da bi rđavu naviku odsekao odjednom, čoveku je potrebna velika snaga volje. Svaka navika postepeno hvata korena u srcu i zato ju je kasnije veoma teško iskoreniti. Zbog toga treba veoma da vodimo računa da ne stičemo rđave navike zato što će nam kasnije biti potrebno veliko, veliko smirenje i velika, velika snaga volje da bismo ih se oslobodili. Kako je govorio starac Tihon, sinko moj, dobra navika je vrlina, a zla navika je strast. Ukoliko se čovek podvizava, a i dalje nastavlja da se duhovno spotiče i da se ne menja nabolje, treba da zna da razlog za to leži u njegovom egoizmu, samoljublju i sebičnosti. Takvom čoveku nedostaje smirenja i ljubavi i to je ono zbog čega božanska blagodat ne može da mu pristupi. Na taj način čovek sam ne dopušta Bogu da mu pomogne. Naprimjer, ako Bog takvom čoveku pomogne da pobedi neku strast, ovaj će to pripisati sebi samom i pogorditi se zbog toga, smatrajući da se sam bez Božje pomoći izborio sa svojom strašću. Gospode, pomozi nam da shvatimo da bez Tebe ne možemo ništa činiti dobro, kao što i piše u Svetom Evanđelju, kao što Ti sam reče. Tebi slava i hvala, vavijek. Amin.